Večeras se nalazimo u rezidenciji ambasadora Švajcarske, gde je organizovano Švajcarsko-srpsko filmsko veče i gde će biti prikazano pet kratkih dokumentarnih filmova mladih reditelja Nikole Ilića, Korine Švingruber Ilić i Luke Popadića. Svi filmovi su nastali kao plod švajcarsko-srpske filmske saradnje. Recite nam, kako ste došli na ideju za ovaj događaj? Pre nešto više od 2 godine smo imali sličan događaj. Tada je bio unutar rezidencije, u aprilu. Svaki put kad upoznam nove ljude koji su u poslu pravljenja filmova, koji su, naravno, povezani sa Švajcarskom, kažem im, ukoliko želite da uradite nešto interesantno, moja rezidencija vam je na raspolaganju, pa mi samo javite. Ovaj par reditelja, Korin Gruber i Nikolaj Ilić, oni nisu zaboravili šta sam im rekao i pre neka 3 meseca su mi došli i rekli, ok, hoćemo li da pravimo ovo srpsko-švajcarsko filmsko veče? A ja sam rekao, naravno. I tako se desilo da smo odabrali baš ovaj datum, a vreme je fantastično, tako da smo odlučili da održimo događaj napolju umjesto unutra. Koji film je vaš favorit? Da budem iskren, nisam ih još uvek odgledao. Video sam jedan od njih, Kanton Jugoslavija, što je zabavno, jer je Švajcarska podeljena na kantone, njih 26. Ali imamo skoro 400.000 ili više ljudi iz bivše Jugoslavije koji žive u Švajcarskoj. I ovaj film pokazuje tu vezu, tu veoma intimnu povezanost, ljudsku povezanost Srbije i Švajcarske. Jer 5% populacije Švajcarske ima duboke korene u ovoj regiji. I mislim da ovaj večerašnji događaj pokazuje šta kreativnost ovog susreta i međusobna plodna saradnja srpskog i švajcarskog društva može da proizvede. Mislite li da su nam kinematografije slične ili da idu u potpuno različitim pravcima? Ljudi čija dela ćemo večeras videti, neki od njih su učili u Srbiji, neki su učili u Švajcarskoj, neki su se obučavali u obe zemlje, ali očigledno je da u zavisnosti od kulturnog okruženja, odakle ste došli, vaše porodice, tradicije, korena, način na koji se filmovi prave se veoma razlikuju. Tako da ne mislim da samo svaki reditelj ima svoj specifičan način rada, već i da se stilovi razlikuju zbog okoline u kojoj su se razvijali i nastali. No, pogledajmo prvo filmove, pa posle možemo pričati o kinematografiji. Podržali ste mnoge kulturne događaje u Srbiji i Beogradu. Promovišete našu kulturu kao i svoju. Ali zašto biste rekli da je vaše najveće dostignuće na ovom polju? Pitanje je kako merite dostignuće. Ako merite po medijskoj pažnji, onda je to definitivno bila izložba slika koju smo postavili između maja i avgusta. Organizovali smo izložbu 2 mlada slikara iz Novog Sada koji pokazuju veliki potencijal. Jedan od njih sada izlaže u galeriji u Njujorku. Neverovatni mladi talenti, sa slikama zaista visokog kvaliteta. I ovo je privuklo dosta medijske pažnje. Tako da bih rekao da je sa te tačke gledišta ovo moje najveće dostignuće. Sa druge strane, ako se gleda koliko je novca potrošeno tokom manifestacije, morao bih da kažem da je ponovo ista izložba u pitanju, jer su slike bile prodavane i za sume preko 10.000 evra tokom ove izložbe. Potom, ako pogledate kvalitet onoga što pokazujete javnosti, pa moram da kažem da je ova izložba ponovo u vrhu. Veoma sam ponosan na nju. Žao nam je što nismo bili tamo. Ako pogledate unutra, jedan od umetnika mi je pozajmio jednu od slika, pa možete pogledati kasnije. Svakako. Vratimo se sad događaju. Planirate li da ovo postane redovna manifestacija, da zovete ljude u svoj dom, da im pružite priliku da vide rezultat srpsko-švajcarske saradnje?
Zaista planiram da od ovog predivnog prostora i unutra i napolju, koji imam na raspolaganju, napravim kulturni prostor. Tako da sam svakako spreman da organizujem više ovakvih događaja. Ne neophodno filmskih večeri, već promociju zajedničke kulturno-umetničke saradnje. Znate, švajcarsko-srpsko filmsko stvaralaštvo nije toliko obimno da bismo mogli da organizujemo nešto jednom mesečno ili čak jednom u tri meseca. Možda čak ni svake godine. Ali sam svakako otvoren za predloge mladih stvaralaca, mladih umetnika koji bi želeli da koriste ovaj predivan prostor da predstave javnosti svoj rad. Jedini kriterijum jeste da rad bude kvalitetan. Ne mora uvek da postoji povezanost sa Švajcarskom, jer verujem da ako mogu da podržim srpske umetnike koji imaju kvalitetne radove, to onda vredi truda. Dva slikara o kojima sam ranije govorio, Dragan Bibin i Boris Lukić, oni su fenomenalni slikari iz Vojvodine, iz Novog Sada. Imaju po 30 godina. Imali su problem da dođu do izložbenog prostora galerija, te sam im ja ponudio ovaj prostor, sa medijskom pažnjom koja ide uz njega, jer verujem da su kvalitetni. Isto može da se uradi za bilo kog srpskog umetnika, sa ili bez veze sa Švajcarskom. Kako je došlo do toga da vas dvoje snimite nešto zajedno? Pa igram slučaja, mi smo jedan film pre par godina koji se zove Kočoška snimali, to je 2012. smo snimali, 2013. je bio prikazan i kroz to iskustvo su imali mnogo nekih nesuglasica, jer biti ko reditelj i ko kamera u jednom filmu je mnogo teško. I rekli smo tad nikad više nećemo raditi zajedno, međutim smo posle toga još jedan film uradili koji će se isto biti prikazan večeras ovde, Just Another Day in Egypt, koji je baš prikazan na Lokarnu, na festivalu ogromnom, i radimo sad treći film ponovo zajedno. Pritom i dalje stojim za toga, ne bi trebali zajedno da radimo, ali život nas tako tera. Je li to zbog razlika između srpske i švajcarske kinematografije ili ne bi trebalo da radite zajedno jer se svađate? Pa jedno i drugo. Stvar je ukusa. Mislim da naša kinematografija, ima tu dosta razlike između srpske i švajcarske kinematografije, ali mislim da ja volim neki malo freestyle stila, recimo tako, a Korina je opet tako, a voli tu neku betonsku kameru i neki steady cam i te neke uglove. Tako da, mislim da je više pitanje stila nego kinematografije. Da li si zadovoljan rezultatima? Kakvi su ovi? Pa da, jesam. Mislim, publika o tome govori. Ja nemam tu ništa mnogo da kažem. Ja sam zadovoljan što ti filmovi idu dalje i da mi možemo da kažemo ono što, da neke priče da ispričamo. I te kritike ili reakcije publike su super, tako da samim tim to je okej. S obzirom na odziv publike, da li si zadovoljan na ovo veče? Da, definitivno. Baš bih zahvalio ovoj ambasadi i svima i super što možemo da prikažemo ovaj film. Kažem, film je bio, Just Another Day in Egypt je imao premijeru u Lokarnu pre mesec dana i sad ovde prvi put na ovom tlu, tako da super. Hvala. O čemu se radi konkretno, ako samo da čujemo pre samog emitovanja? Pogledat ćemo pa ćemo da... O Egiptu danas, u nekoj situaciji danas. Mi smo nadgledali... Samo smo gledali situaciju danas i ispričali neki naš način. Kako ste došli na ideju za ovu saradnju? Mislite na saradnju ove večeri? Pa, suprug i ja smo upoznali Luku na filmskom festivalu u Švajcarskoj i saznali smo da svo troje radimo u istoj branši, tako da je ideja bila da se povežemo sa njim, ali takođe i susret sa ambasadorom, ono što nas je pokrenulo da sve ovo sklopimo i organizujemo. Kakav je osjećaj raditi sa suprugom? Pa, zapravo, nakon prvog filma smo rekli da nikad više nećemo raditi zajedno. Ali sada smo napravili još jedan film, znatno duži, i stalno pričamo o tome kako zaista ne želimo da radimo zajedno, jer je užasno naporno. Da li ste zadovoljni rezultatima? Nikad nisam zadovoljna rezultatima i uvek me je sramota kad vidim svoj rad, ali zaista je teško biti zadovoljan sopstvenim radom.
Šta vas je inspirisalo da uradite ovaj film? Bio je to program Artist in Residence. Za njega smo uradili najnoviji film. I bilo je jasno da ćemo napraviti nešto sjajno. Ljudi su me inspirisali, njihov način života. Da li ste zadovoljni brojem gostiju koji su došli da vide filmove? Još uvek nisam videla koliko ljudi je došlo, ali mislim da je zbog košarkaške utakmice večeras manje ljudi nego što bi inače bilo. Nadam se da će se publici dopasti vaši filmovi. Hvala vam. Zanima nas kako je došlo do ove saradnje. Do saradnje Nikolu i Korinu sam upoznao nekoliko puta na nekoliko festivala, zato što naši filmovi putuju pa se tu i tamo nalazimo u drugim državama ili u Beogradu ili u Cirihu na festivalima. I tako sam nekoliko puta video da neko iz Srbije, to jest iz Švajcarske, koji su ima tako taj mešani background, pravi filmove i tako smo se upoznali i od tada, ne možemo da kažemo da sarađujemo, ali od tada se družimo i razmenjujemo ideje i tako gledamo filmove. Kako je došlo do toga da se vaši filmovi prikažu na ovom događaju? Ambasador, gospodin Ruh, je hteo da napravi veče filmsko i predložio je da se njihovi filmovi pokažu. Oni su mene pitali da ja isto još malo dodam filmove i tako je došlo do toga da se ovi filmovi ovde pokažu. Čime su inspirisani vaši filmovi? Životom su inspirisani moje filmove. Dobro. Zanima nas također da li možete da nam kažete koja je veza između srpske i švajcarske kinematografije? Ne znam da li može da se kaže da postoji jedna direktna veza između srpske i švajcarske kinematografije, kao što, na primjer, postoji veza između srpske kinematografije i češke, preko Praške škole, ali verujem da sad u skorije vreme ima sve više i više srpskih, ili to je švajcarskih reditelja srpskog porekla ili jugoslovenskog porekla koji su vrlo aktivni i vrlo plodno deluju u Švajcarskoj, tako da tu nastaje neka veza. Ona se upravo se dešava, ta veza.